Najstari pirotski klub Jedinstvo juče započeo pripreme za novu sezonu u kojoj će se takmičiti u novoformiranoj zoni Istok. Predsednik kluba Saša Popović ističe da je najvažnije da je kostur tima iz prošle sezone sačuvan. Počele su pripreme, fali nam 5-6 igrača koji su trenutno na odmoru i na poslu, a imamo nameru da dovedemo još 5-6 igrača. Kao što vidite, ekipu smo sačuvali, otišao je samo jedan igrač, ostatak tima je na okupu, nastavljamo tamo da smo stali sa krajem prošle sezone. Kao što znate, idemo u zonu Istok, Timočka, Borska i Pirotska okružna liga se sastavlja u Timočku zonu. Naše ambicije će biti uvek prema vrhu, nadamo se da ćemo biti u prvih 5-6 ekipa. Prozivku igrača obavio je novi trener Stanko Nedeljković, nekada dugogodišnji igrač Radničkog, potom trener u svim kategorijama ovog kluba. Nedeljković je svojevremeno radio i u Progresu, u inostranstvu u Jemenu, Lužnicu uveo u Srpsku ligu. Posle kraće pauze vraća se fudbalu. Drago mu je što je to upravo u fudbalskom klubu Jedinstvo. I sa zadovoljstvom sam prihvatio ovu ponudu jer bio sam kao igrač Jedinstva, ali kao trener nisam, i pravo mi je zadovoljstvo što sam se vratio na ovaj način u klub. Počeli smo sa pripremama, u hodu ćemo sigurno da se pojačamo, ja sa nekim igračima, mi ćemo da radit ćemo svaki dan u toku nedelje i tako da bi mogli da se spremimo što bolje za početak prvenstva. Nedeljkoviću će u radu pomagati Nikola Jocić, Jedinstvo traga za pojačanjima, a prve trening utakmice treba očekivati za desetak dana. Prvenstvo zone Istok počinje sredinom avgusta.